Višljici, nalazimo se u kući ljudi koji su trenutno apsolutni hit na svim društvenim mrežama, svim portalima, medijima, novinama. Mediji iz regiona zovu, evo, šta se desilo? Pa ne znam šta se desilo, eto. Objavili smo taj video sa Srećkom da ja živim sa dvije žene i desilo se to što je se desilo, da sam ja odmah za par sati bio pozvan od par medija. Kako je Medine, šta? Ono, ja sam izgubljen, vjerujte mi, jer nisam znao da će to tako daleko otići. Ulazim dva dana na YouTube, prvi sam u popularnosti na YouTube, ono. Imate svoj kanal na YouTube? Napravili smo svoj kanal, tu će ići isto naša svakodnevnica, snimanje, odustajanja, pijemo kafu, dogovora kako ćemo danas, šta ćemo raditi, to ćemo sve snimati. 20-ak, 30-ak videa i onda ćemo sklopiti u jedan pa ćemo postaviti tamo, ljudi ne gledaju. Moj kanal je Elmedin Karić, pa bi molio gledaoce da ovom prilikom zaprate i hvala unaprijed. I TikTok isto? TikTok isto ide, za dva dana smo i tamo dobili 8000 pratioca. Dva dana već idemo s live-ovima. Dobro je. Dobro je za početak. A kako ste u live-u? Jeste vi sami ili ste skupa? Ja budem sami, onda tamo šta ja znam, kad dođe određena suma ljudi, onda ajde molim te, dajte žene da vidimo ono ovo i onda ja dovedem jednu pa drugu da se vidi i to da je. Ima li giftova? Pa šta ja znam, bude. Ne moraš to otkrivati, ali bude. Znamo kakav se rat vodi. Ne mogu reći da nema, bude. Kakav se rat vodi na TikToku, na BH sceni, evo ja. Da se neko od ovih poznati TikTokera javio, ne znam. Pa zapratili smo se međusobno. Jel te zovu u te mečeve? Zvali su, ali sam odbio jer nisam još spreman za to, znaš. Moraš baš biti spreman, biti jak, da se uzmiješ u ring s nekim, ajmo reći. Dobro, i kako protiče život? Evo, čuli smo na dva medija, vi ste već govorili tu svoju priču, pa ćemo se malo podsjetiti. Ja. Kako izgleda vaš jedan dan od ujutro, od ustajanja? Naš dan izgleda sasvim... Ali molim vas da evo, svako da ispriča svoju verziju, ja. Kako dan počinje, iz svog ugla. Evo, ja ću prvi. Može. Moj dan izgleda ovako. Probudim se, progledam, poljubim jednu, poljubim drugu, dobro jutro, onda se popije kafa, onda ja idem kokama, pošto imam koke, držim. I gledam šta ću još uradit dok su one po kući spremaju jesti, šta ja znam. To je ono, svakodnevnica naša. Znači, tu smo zajedno, nas troje, djeca. Jedna sladna zajednica. Da, mi smo tako odlučili da živimo. Evo da pitamo Fatimu, jel kod nje isto sladna zajednica? Jest. Sve u redu. Sve u redu, hvala. Kako je, jedno jutro doručak je bosanski, drugo, Ukrajinski. Pa većinom je tako i ono, kad je dan ručak, ja nekad, jedan dan ona, jedan ja. Mijenjamo se svaki dan. Ja nekad pite, kad ja pravim pite i hljeb, ona to ne zna pa prati mene, dok nauči malo. Ja učim se još. I ti ćeš isto naučiti nešto? Yes, odim. Tako. Ono što me zanima, u vezi Fatime, živi su ti roditelji? Yes.
Šta su ti roditelji rekli na, na ovu situaciju, ako možeš? Sa roditeljima nisam u dobrim odnosima i neću ići. Okay. Tako da ne znam toga. Okay. Ja mogu nešto dodati za to. Mi nismo u dobrim odnosima sa njima, ja bar nisam 2 godine, pošto ljudi puno pitaju za Fatimine roditelje. Tako je, ja sam pitao ja, izlačio. Onaj, ja nisam jednostavno dobar sa njima, što to je naša privatna stvar. Međutim, sad dolazi scena prijetnje neke. Evo ja sam ovdje, ovom prilikom pozdravljam Saliha Đidića, brata od Fatime. Bojrum Jarane, dođi i uradi to što si napisao Fatimi na Facebooku da ćeš uraditi. Ja sam tu, čekam, svaki dan čekam, nemate. I ti i gospodin Salem, ti znaš vrlo dobro da ona nije natjerana na ovo, da smo mi tako odlučili živjeti, a ja se samo Allaha bojim i nikog više. Tako je, to je vaša odluka, ne bi trebao niko da se miješa, pa tamam to bila. Mi smo to odlučili, ja ne živim ni za kog, živim za sebe i za svoju porodicu. Ja sam pristala sama, mene niko nije natjerao na to, ja sam rekla i Aldin kad je bio baš TV Ukrajina kad snima. Tako. Jana, kako vaš dan počinje, kako? Prosepajem se, dobro je utra, kofe, obsuždajem, dumajem što sjevodnje mi budem djelati. Вот. Попили кофе, поговорили, пошли работать. Вот. Вы сте били в коем граду Немачку? В Мюнхену. Вы сте били в Мюнхену, имали сте, да кажем, решену ситуацию? Да, на Украине вот это началась война. Као избеглица или? Она, я, као избеглица, имала и визу. Njemačku na 4 godine i jako socijalu je imala, ali je to sve ostavila radi mene i krenula za mnom. Da. Vi ste to sve, dakle Njemačka, da kažemo, broj jedan država u Evropi. Došli ste u Bosnu i Hercegovinu u kojoj nije baš stanje najbolje. Zato on jest. Zato sam ja najbolji. To dosta ljudi zanima. Šta je ta motivacija da vi ostavite, da kažem? Dosta ljudi iz Bosne želi da ode u Njemačku, da ostvari svoje snove, egzistenciju, da ima dobar posao. Vi ste došli od tamo ovdje. To je malo... Ljubav. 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 Kak to tako? I jedna i druga su podnijeli veliku žrtvu. Ona, evo, ovo smo sad situaciju vidjeli sa porodicom. Yes. Jana je ostavila da kažeš... Gdje je mogla negdje da kreira možda drugačiji život? Pa imala bi sigurno dobru budućnost. Nemoj da iznevjeriš. Ja neću sigurno. Ona zna da ja neću iznevjeriti. Ti paziš, naravno. Ja sad imam ponude, brate, svaki dan mene zovu žene neke. Bil treću primio, bil treću. Ne bi, pitaju me žene, bil mene ženio, molim te, rekao, ne bi Boga. Evo one znaju, one su sa mnom uvijek u lajvu. Ja ništa ne lažem, znači, ja kad sam u lajvu, one su sa strane. Mene žene baš pitaju, bil mene ženio, ne bi Boga. A dobro, prijatelju, do čega je, mislim? Evo. Ne znam, je tu pitanje. Jel ti... Oči. Šta se dešava? Oči. Šta se dešava? Vidjeli smo po tim društvenim mrežama da ti daju nadimke, znamo tu taj istoriju, tu povijest, dakle, sultani su imali više žena, da li ti to imponuje ili ti ne odgovara ili kako na to? Šta ja se ne osjećam tako, ja sam za sebe uvijek bio El Medin Karić i ostaću El Medin Karić, ja imam svoj ovaj mini harem, meni ne treba više. Mini harem, mini harem je sa 2 žene. Pa, meni dosta. Ja. Dobro, kako ovaj vidite za 5-10 godina vašu zajednicu, kako će izgledati? Evo Fatima. Hvala da bude se dobro ako bude i uspješno da krenulo je najbolje, pa sad vidjet ćemo kako Allah odredi. Planirate li još imati djece? Imate 3 djece, koliko sam shvatio tako. Ja bi planirao sa njima 2, pa sad ako Bog da. Čekaj da vidimo šta one kaže. Kako Bog da. Kako Bog da. Jana,
Ćete vi imati. Kak Bog dast. Isto. Dobro. Ovaj, ono što bi volio još da malo objasniš, jeste taj tvoj odnos sa roditeljima, tačnije sa tvojim ocem. Malo se negdje izgubila ta suština da si ti u svađi s ocem i sve više ljudi... Znaš šta, to je da... najgore bilo što su ljudi tamo pisali, recimo drugi novinari, ne vi. Otac ga istjerao iz kuće, tamo, vama, svaku. Mene otac nije istjerao iz kuće. Ja sam ocu rekao, pošto su svi znali za nju, ja sam rekao, ja ću dovesti, kaže, u moju kuću neće dvije žene, ja poštujem. Neće u tvoju, ali će ići u tuđu. Ja sam došao u drugu kuću, živim normalno, funkcionišemo ja i otac i mati, normalno, sasvim ja odem i na kafu i uradimo nešto što ja znam. Znači, a mediji ko mediji, njima je bitan naslov da to ljudi gledaju, da lajkuju šta ja znam, jer oni se dižu sad na osnovu toga. Glavnom, ti si sa svojim roditeljima u dobrim odnosima. U 100% dobrim. Jeste, sa tima, jeste li vi u dobrim odnosima s njim? Jesu. Jesu upoznali oni? Ja. Nisu još, ali doće vrijeme. Treba sad malo vremena, pošto je to neobično za ovaj kraj ovdje. Tako je. Da neko živi sad te žene, ali pa, doće vrijeme kad će oni doći i mi otići i tako. Daješ vremenu to da izliječi to. Normalno, normalno. Pa ja vjerujem da će vrijeme i s vaše strane da to... Što se tiče familije, a s moje strane što se tiče, stvarno ne bi više da znam za njih jer ja sam dosta s njima prošla i položila se za njih. Vi ste bili u Ukrajini? Jesmo. Kad ste bili? Mjesec nazad. Mjesec, septembar. 20 dana unazad smo mi došli s Ukrajine ovdje. Kako ste otišli u Ukrajinu? Kako ste otišli? Ja se probudio. Pošto mi je mati umrla, znam da ima puno papira, ti vaditi, svašta nešto. Probudio se, ona je tad bila u Bosni ovdje, u restoranu, jednom motelu. Pa sam ja jednu noć spavao s Fatimom, jednu sa njom motelu. I kad se probudio, ajmo reko za Ukrajinu. Ajmo mi reko te papire riješi, šta znaš, može sutra biti još gore, pa niješ i nikad riješ. I toko smo dogovorili, ja sam očeo Fatimi, rekao ja idem na Ukrajinu. Rekao, ako Bog da, vratit ću se i onda ćemo živjeti svi skupa. Ona je rekla, idi, nek vas Bog čuva i tako i bilo. Otišli smo dole, Boga mi bilo je gadno. Opasno. Kad doživiš da rakete lete iznad glava, da ta granatiranja, te sirene, ne možeš spavati. Ono, koliko si imao godina kad je bio rat u Bosnicu? Pa 91. sam ja. 91. bio si malo. I dole ste bili na sahranu ili kako? Nismo stigli na sahranu. Sahranu je obavila njena čerka, pošto je prije ona otišla na nas. Otišli smo dole, posjetili gdje je ukopana joj mama i... Dobro, sad vjerovatno možete me istjerati poslije ovog pitanja, iskuće, neću se uopšte ljute. Kako vi spavate? Jeste li na jednom krevetu? Nismo mi na jednom krevetu, tamo ljudi pišu baš i bezi tog, da li pravite trojku ili ne, ne pravimo trojku. Ne bi ja dozvolio, ne bi one to dozvolile. Ja svaku noć spavam sa jednom od njih. Znači, kako znaš sa kojom ćeš spavati? Pa svaku noć je druga. Okay. Sinoć sam bio s Janom, večeras ide Fatima. Ja čuvaju djecej. A ona ide s djecom da. U drugu prostoriju. Da? Da, jer je dosta bilo toga. Mislim, moraš malo da očusneš na te komentare. Pošto hoću ovo sam, neko oni pišu što hoće. Da. Šta ti, koja ti je to tetovaža? Ovo je tetovaža, ime njeno, Jana, to sam radio na Ukrajini, ona je tu napisala El Medin, a na ovu ruku ubrzo ide Fatima. A ona će biti bez tetovaža. Sad duže si u braku s Fatimom, nemaš nju citoviranu, a ja... Sad će biti, bit će. To su radili na Ukrajini, Fatima, pa nisi imali moje ime. Pa radili su na Ukrajini, nisi imali moje ime. Ti sve opravdavaš što su jednom medijem. Pa u većini slučajeva. Ne, mora zaista postojati velika ta empatija među vama da bi to opstalo. Ovo što sam ja iz razgovora s vama primijetio, ti sve što kažeš je tako. Pa ne mora biti tako, ja znam i njih poslušati. Ba, znam, nismo se još uvijek ni posvađali,
Ne mislim da se shvaća to što. Nema potrebe. Evo ja sam, TV kraj nam je dolazilo. I on mene pita jedno pitanje, ja govorim pitaj njih. Pitaj njih. Evo i vama govori. Pitajte vi sad Fatimu dok ste ovdje, pitajte dok ste ovdje Fatimu, šta bi ona uradila, ne do Bog, da sutra dođe vrijeme da se ja i ona moramo rastati, ja i Jana. Šta bi ona uradila, kako bi reagovala? I to ljudi puno pitaju. Ne bi dala se rastati. Ti dakle navijaš za njih? Pa podržavam. Da li ti, Jana, vi navijate za njih? Čuje. Da su... Da, ste, da, da se ne svađate njih. Pravilno, tako dolžno biti. Jer ona je mene odmah u Njemačkoj rekla, kad smo se upoznali, radi mene ne smiješ ostaviti svoju ženu, sa njom imaš tri sina, a ja ću pristati na sve. I on sada došao i Fatimi tako rekao i tu je. Planirate šir, porodicu, to smo observirali. Toliko Bog, da. Dobro, koliko ti je koštala ova kuća? Tamo si govorio za 6 godina, a nisi rekao koliko je. Pa 60.000 je ovako. 60.000. I zemlja, pošto ima puno zemlje. Dobro. Ja sam dužan za 6 godina da otplatim 60.000. Dobro. Ja se nadam da ću uspjeti. Taj čovjek su ti dao prodavu stvar, on živi u Zenci. On živi u Zenci, ima svoj stan. Ima razumijevanja prema tebi. Ima razumijevanja, ako dobro. Ako nešto ne zna, ne stigneš nešto da... Jako dobar čovjek, fin čovjek. A šta ako krene sad ovo sve, mislim, postavljam to pitanje, ali vidjet ćemo, veliki novci su igre. Content, to pričam sad o društvenim mrežama, evo sad malo prije sam spomenuo jednu cipu, šta ako ti to krene enormno, a imaš sve preduslove da to krene, hoćeš ostati živjeti ovo? Hoću. Ostaćeš na selu. Sutra milionir kad bi ja postao, ja ostajem ovdje u Višnjici gdje sam se rodio, gdje sam odrastao i tu ću i umrijeti. Gdje djeca idu u školu? Djeca u Lašvu idu u školu. Lašva, dole škola, ne? Pomoš pruge gore. Tu su do 5. razreda, onda prelaze u Janče do 9. i onda idu u Zemcu srednja. Molim te, da li ste ovo kako je objavljen prvi video, kako se saznalo za vašu priču, da ste se išli u Zencu, negdje prije? Nismo još, ali planiramo sinoć. Sad kažu ovi komšije ovdje, ovi dole. Komšije sasvim normalno, ja sam sasvima ovdje normalan. Ovaj gore, gurni kraj, većinom su sve rođaci i dobre komšije. Dobar. Ja sam sasvima normalan, ostao isto prije što sam bio. Kako ste, gdje ste, šta ste, dobro smo. Mi radimo svoj posao, živimo svoj život, oni rade svoj. Ne diram ja, niko ne dira mene, niko i... Dobro je. A da recimo... Fatima ili Jana da dobiju posao negdje, počnu raditi, ali bi ti to dozvolio? Da idu... Ne bi. Ne bi, ne daš im da radi. Ja ne dam njima da radi, ako neko treba raditi, onda će to biti ja. Ti si glava kući. Ja ću raditi za njih da bi one sve imale da se ne pati. Gledao sam da si izjavio tamo da nisi mogao više u Njemačkoj, da dođeš kući i djeca te se ne sjećaju s ti. Ja unazad... Da je to glavni razlog da se vrati. Jest, unazad 3 godine ja to već tako planiram i njoj sam isto govorio. Ja ti se rekao jednog dana, brat, ja ne mogu više u Njemačkoj, jer u Njemačkoj ti je pijama, radna odjeća i to ti je to. Ti radiš gore za Švabu, dođeš kući 7 dana, za ti 7 dana ovako proleti. Yes. I hajde ponovo mjesec i pol, ona zna to najbolje. 9 godina mi je sinu, eno ide u školu, ja ne znam da sam bio sa njim 1 godinu. Jesu zaradio neki novac? Pa zaradilo je se, ali puno je se i trošilo, znaš. Nisam znao, nisam razmišljao. Tako da se sad bazirat samo ovo, YouTube, TikTok. Svaki dan gleda da ispunim tamo gledalcima, ljudi me već moli da snimaj, da snimaj. Mislim da ću uspjeti. Fatima, ja sam vidio da ste vi kazali da ste pronašli poruke u telefonu. I da ste tako saznali. Ja sam svakako... Koja je bila vaša prva reakcija? Pa reakcija prva je bila bila i suza i svega, ali vremenom sam navikla i prihvatila da je to tako, da je to od Boga i da to tako treba biti. Sad je prvo... Jeste pomišljali da mu kažete ajde doviđenja? Pa iskreno na početku jesam, ali kasnije opet kad se skontao, nekak tu mi je mjesto, tu mi je najbolje, ja sam s njim skoro 10 godina.
vjerovatno i da sam radila tako nešto, sutra bi se mnogo kajala. Ona sama zna da ne postoji žena na ovom svijetu da bi ja Fatimu ostavio rad te žene. Znači, ne postoji ta žena na svijetu. Da ja ostavim Fatimu radi nekog. A Fatima je majka moje troje djeci. Isto i ona zna. Sad ne postoji treća žena da ne bi nju ostavio. Da li sad uzmeš njegov telefon? Ne. Nije on moj, nije on njegov. Ali zna šifru, zna sve. Pa dobro, daj ga kako će uzeti, možda saznaju za neku treću. Nema treće, neće. Nije, to treće nije bojete. Jer evo ja, koliko smo 10 godina u braku, zna dobro da ne pišem niski. Ne odgovaram na poruke, naprimjer, ako mi se neki drugi muškarac javi ili nešto. Sem rodbine. U zadnje vrijeme njima ne odgovaram, tako da nije potrebno. A sad su baš postale popularne, svi se javljaju, svi pišu. Telefon je osvećan, može uvijek kad god želi, čita šta god želi, ali... Dakle, vjerujete jedno, drugo, treće. Povjerenje je najbitnije. Odlično. Što je bilo prije, bilo je, ja sam rekao, od momenta kad ona dođe u kuću, napravili smo jedan dogovor, tog dogovora ćemo se držati, tako ćemo živjeti, nema laganja, znači povjerenje je najbitnije. Bravo. Ja vam hoću skazati, Njemačka nije ponravila. Joj, uopšte nije bilo draže Njemačkoj. Težak jezik. Težoli jezik. Ljudi nemaju dušu možda, jel? Вообще, они какие-то все, ну, не могу понять, вот какие-то такие грубые. Грубые, да. Вот такие какие-то, язык у них такой грубый. Я у них все равно по закону. Все, по, да. Знаете, как все сяди, как да. Все пьева, вот нас, все иди. Как-то, ну... Там хочешь рожь или можешь полицию звать, отторгаться, хитнуть, вот. Свему, я ovdje баци четыре чевапа на рожь или нико, ништа. Мало музыки, а то, а... Koliko je narod narod vaš u Ukrajini i naš, koliko smo slični, jesmo slični? Da. Da. Похоже, да. Ну, как сказать, добрая душа. Да. Добрая, ну, помочь всегда. Никогда не пройдёт, ну, не пройдут мимо. И как-то вот так, ну, то что srce je, duša je. Dole kad sam bio baš ono, vidi se da je bivša SSSR i naša bivša Jugoslavija imaju dosta sličnosti. I u jeziku, i u kulturi, i u svemu nečemu. Baš ima sličnosti. Jana je starija, ne? Vi ste starija. Jana ima 44 godine, pa ti ima 28, ja 32. Vraćali iz Ukrajine i došli smo u Sarajevo i na autobusku stancu, a ona se boji lifta. Ja govorim, ideš sa mnom na jedno mjesto. Gdje je šta? Rekao, vidiš onu zgradu. Kaže, ne, ideš. Rekla sam da ćeš za mene umrijeti, kaj jesam, pa ideš sa mnom. Rekao, ako umrijemo, nismo umrli na Ukrajini, evo došli smo u Sarajevo, nećemo ni ovdje, ajde. Čovječ, kad je ona ušla u lift, to leti gore. Kad smo se vraćali isto, ona izašla, mene drži za ruku, nešto i nosa. Jučer baš govorim, sutra dolaze ti ljudi iz te zgrade da napravimo intervju sa njima. Rekao, to je baš drago i meni, mislim da će biti i vama. Hvala lijepo. Ali ovo jako da mu se javljaju. Puno Boga. Jer one sve znaju kada se mene žena javlja, odmah da. Evo te, jel, odmah prije. Vidite, a bolje je pokazat nego fasovat. Dvije su svakva. To ti govori.